Dobar dan svima, hvala još jednom što ste došli na našu redovnu konferenciju za štampu, tokom kojih otvaramo slučajeve prikrivene ili otvorene korupcije u Srbiji, mahom vezane za Slavišu Kokeza, Grčića iz EPS-a i njihove prijatelje. Kao što znate, već drugu nedelju kako otvaramo nepočinstva i moguću veliku korupciju u elektroprivredi Srbije, dvojica Kokeza Grčić sa kormilarom Aleksandrom Vučićem, jer smatramo da tu postoje potpuno jasne pokazatelje da je u pitanju pljačka elektroprivrede Srbije. Danas smo ovde da predstavimo novog lika u velikoj pljački Srbije. U pitanju je Miodrag Škrbić, dakle čovek čija firma koja se zove Nites, je firma koja neverovatno, ali u poslednjih nekoliko godina dobija najbolje moguće ugovore u poslovanju sa elektroprivredom Srbije u vrednosti od 30 miliona evra. Dakle, u poslednje dve godine sklopili su 11 ugovora vrednosti 30 miliona evra. Mi smo te ugovore ovde doneli koje možete da vidite. Dakle, potpuno je neverovatno da Nites, koji nekada zajedno sa Kokezom, to je sa Kokezinom firmom Prointera, nekada samostalno nastupa, dobija ugovore sa EPS-om, ti ugovori su više milionski, kao što možete da vidite ovde, gospodin Miodrag Škrbić i njegova firma Nites su samo od 2017. do 2019. godine dobili skoro 30 miliona evra, to je tačnije 29 miliona 752.000 evra u poslovima sa elektroprivredom Srbije, i to su ugovori koje su ili zajedno sa Prointerom ili samostalno. Dakle, firma Nites nastupa, IT podrška finansijskoj operativi i pregled analize bezbednosti IT infrastrukture. Dakle, ko ovo rastumači na srpski jezik, ima posle kafu od mene. Integracija sistema preko IEC, onda neki broj integracione sabirnice i tome slično, koji košta 1.800.000 evra. Projekat automatizacije održavanje elemenata distributivne mreže, analize energetskih troškova za distribuciju područje Kraljevo, košta 2 miliona evra građane Srbije. Dakle, svi ovi milioni evra silni odlaze na firmu Miodraga Škrbića, koja se zove Nites, i taj čovek je, kao što sam rekao, deo trilinga snova koji čine Kokeza, Grčić i Škrbić. A taj triling snova Kokeza, Grčić i Škrbić suštinski funkcioniše godinama preko svih mogućih javnih preduzeća koje smo ranije izneli na ispumpavanju i otimanju para građana Srbije. Na čelu tog trilinga, ili ispred njih, ako hoćete, njihov kormilar, to je Aleksandar Vučić, čovek koji, kao i Kokeza, kao i Grčić, evo, već nedeljama ćute i ne odgovaraju na naša pitanja koje uporno svake nedelje postavljamo, čime definitivno potvrđuju ovu pljačku i da su oni deo te pljačke. I ponavljamo još jedno pitanje za Aleksandra Vučića: koliki je tvoj deo u ovome, s obzirom na to da su to tvoji bliski saradnici, da su to ljudi kojima si ti omogućio da budu jedini ponuđači na tenderima, ljudi koji su se enormno obogatili u prethodnom periodu, tokom perioda vladavine Srpske napredne stranke. Ja moram da kažem da je Škrbićev Nites na prvom tenderu 2017. godine nastupio zajedno sa Kokezinim Prointerom, nakon toga posluje sa EPS-om, ugovara samostalno, dakle da to preciziramo. Ja moram i to da dodam da je nakon otkrivanja malverzacija više milionskih preko svojih firmi sa državom, Kokeza je postavljen za predsednika Fudbalskog saveza Srbije, a u milionske poslove sa elektroprivrednom Srbijem Slaviša Kokeza je uveo Miodraga Škrbića i njegovu firmu Nites, poznatog, inače ta firma je poznata po malverzacijama u celom regionu. Na svim javnim nabavkama, podlačim, firma Nites Miodraga Škrbića bila je jedini ponuđač i nameće se logično pitanje kako to Kokeza i njegovim partnerima uspeva neprekidno, godinama, da uvek budu jedini učesnik na tenderima elektroprivrede Srbije. Dakle, elektroprivreda Srbije, da dodatno objasnimo građanima Srbije, kičma srpske privrede, jedno od najvažnijih preduzeća koje zapošljava po zvaničnim podacima više od 30.000 radnika, je firma koja je u prethodne 3-4 godine na nameštenim tenderima sa jednim ponuđačem desetine miliona evra prelila u džepove Slaviše Kokeza, Škrbića,
i to im je omogućio generalni direktor Grčić, a njima je sve to zajedno omogućio Aleksandar Vučić. Dakle, ovde nema nikakve politizacije, nikakvih stranaka, nikakvih strasti, nikakve parlamentarne ili vanparlamentarne borbe. Ovo je pitanje, dokle mislite da pljačkate ovaj narod na ovako brutalan, otvoren način, bez blama, bez obraza, bez straha i da to radite na ćutanje tu. Ovo je bruka i sramota šta ste uradili od ove zemlje. A ponavljam, ovo je deo ogromnog mozaika pljačke i sisavanja para iz države Srbije u džepove viđenih ljudi vrha režima. Dodajemo još jedno ime, ponavljam, u taj dvojac, do sada je bio Kokeza i Grčić, a sada je tu i Škrbić. I ponavljam od prošlog puta, nemojte da nam šaljete emisare, nemojte da me zovete, ne lično naravno, nemojte da mi nudite dobre usluge, nemojte da mi nudite, da mi govorite molbe da se ovo prebaci na vaše pajtose, a ne na vas lično. Mi prosto u ovome poduhvatu se nećemo zaustaviti. Zašto? Zato što je bitno da građani Srbije dobiju pravdu, bitno je da dobiju istinu i bitno je da se ova stvar u ovoj državi raščisti. Zato što u ovoj državi je moguće da 5 ili 6 milionera koji su do juče bili u golfu dvojki ili su imali pečenjeru fantazija, danas imaju milijardu evra koje su stekli tako što im je vrh režima to omogućio. Škrbić je samo jedan u tom nizu. Koji su to programi, koji je to softver, kakva je to tehnologija koji najveći IT stručnjak na Balkanu, Slaviša Kokeza i njegov pajtos Škrbić, mogu da omoguće ovoj zemlji da im neko plati desetine miliona evra bez konkurencije. Giganti IT misli koji su Oracle i druge kompanije stavili u džep. Oni su ti koji dobijaju sve poslove, milione evra, tale se. A sad zamislite šta nam sve stiže svaki dan iz Kolubare. Zamislite kakvi podaci koje naravno proveravamo, prikupljamo dokumentaciju, jer ponavljam, nijednom pred vas nisam izašao bez dokumentacije. To neću činiti ni u buduće. Dakle, zamislite šta tu sve ima. Od mašina, od nelegalnog zapošljavanja, od davanja parcela za kopove i za širenje kopova ljudima koji su bliski režimu. Opšti kriminal. Do te mere da možda treba da se razmisli da u budućoj vladi, nekoj vladi, stručnjaka, nakon pada režima Aleksandra Vučića, se napravi posebno tužilaštvo za Kolubaru. Toliko će ljudi imati posla. Kad pazite, ovo je samo deo. Šta ste vi omogućili nadzor rada distributivnog sistema u Kraljevu u okviru IT jedinice? Pa šta vi ljudi radite? I kako moguće da tako nešto košta 6 miliona evra? Kako ste vi u ovoj zemlji, kako smo mi došli u situaciju, da podsjetim uvažene goste, novinare koji nisu bili na prethodnim konferencijama za štampu. Dakle, mi smo država u kojoj firma Slaviše Kokeze, pazite ovo, proda SAP-ov softver Elektroprivredi Srbije za 7 miliona evra. I taj softver nikad ne proradi. Ali oni njemu plate taj softver. I onda direktno od SAP-a u Nemačkoj nabave još jednom taj softver. Ali pazite, kolega, ovo nije kraj. Onda EPS uzme još 7 miliona evra, plati da zapusti 390 radnika da to implementiraju. To je 14 miliona evra. A majstor, legenda srpskog i evropskog fudbala, kupi Evrosalon za 190.000 evra, a proda jednu zgradu montažnu, halu, proda za 16 miliona evra. Pa ljudi, gde to ima? Pa daj nam, čoveče, recept. Daj ovom narodu recept da može da živi. A ne da ih vozite autobusom i date im sendvič da džuskaju na autoputu, koji su građani Srbije svojim novcem platili taj autoput. Kako vas nije sramota i dokle mislite ovo da radite? Ja sam doneo sve ove ugovore za današnju konferenciju koje potvrđuju ovo o čemu pričam za firmu i ProInter, ali potvrđuju i za firmu Nites. Dakle, ovde su svi ugovori. Možete da ih pogledate. Ovde je jedan opšti prikaz
danas nabrojanih ugovora, da ne biste išli sad kroz sve papire, ovde vam je sve na jednom papiru. Ja ću, kao i prethodni put, to da vam ovde rado ostavim, da možete da, da uzmete, da fotokopiramo ako želite, da dobijete to. Ako možete to, to da objavite u vašim medijima, mislim, neki mogu sigurno. I mislim da je ovo važno radi postizanja istine i pravde u ovoj državi. Ja moram isto da dodam na kraju da se sve ovo dešava o čemu mi nedeljama pričamo, uz apsolutno ćutanje našeg pravosuđa, tužilaštva ili aktera, dakle i Vučića, i Kokeze, i Grčića, i sada ovoga Škrbića, u situaciji dok EPS i u dugovima, i dok uvozi struju iz Rumunije, i dok imamo problem sa remontima, i dok je cela firma u velikom problemu, i neka znaju radnici EPS-a, naročito ovi u Kolubari kojima se obraćam, vi koji mislite kako ćete porodice da prehranite do sutra, i vi koji razmišljate da li će vam neko oduzeti platu, znajte sledeću stvar. Oni vam oduzimaju platu. Oni troše vašu budućnost. Oni jedu tlo na kojem stojite. Bukvalno. Bukvalno. Nema tu partija i politike. Ja vam kažem, ili ćete ih zaustaviti, ili će da sve proćerdaju, a vi ćete onda da gledate gde ćete, da li ćete za decom u Nemačku da odete. To je nešto što mislim da mi kao odgovorni ljudi moramo zaustaviti i hoćemo zaustaviti. I nemojte da zovete i prestanite da šaljete emisare, mi govorimo na osnovu dokaza, papira, znam da vas je strah, jer ovo je tek vrh ledenog brega. Ovo je tek, ljudi moji, ovo je ona vrh igle. Šta su ovi ljudi sve do sada uradili? Za ovih 8 godina, besomučne, nekontrolisane pljačke koja, kao što vidite, ima i javni karakter. Jer oni blama nemaju, oni obraza nemaju i oni odgovornosti nemaju. Ili što bi rekao Aleksandar Vučić, pa šta? Evo, mi kažemo, e, ovo pa šta će neko odgovarati. Kad tad? Izvolite. Pitanje. Ova dokumenta ste prosledili tužilaštvu? Ne, ne. Planiramo da sva dokumenta, dakle, kompletan, imamo taj fajl, kako da ga nazovem, Kokeza, ćemo dostaviti tužilaštvu bez nade da će biti procesuiran. Ali ćemo to uraditi baš zato da oni koji u Srbiji dalje imaju iluziju da ovde postoje institucije sistema ili demokratije ili bilo kakvi ostaci sistema, da, eto, da, da im izađemo u susret. Ali u suštini to je iluzija. I to zna Aleksandar Obradović, na primjer. Izvolite. Pitanje koje se tiče izbora, da li ćete sada posle... Možete se predstaviti, izvolite. Teodora Vasilić-Protović. Hvala. Da li ćete sada posle promene, određenih promene izbornih uslova, promeniti vašu odluku o izlasku? Ne. Zato što nema nikakvih substancijalnih, ozbiljnih promena. U pitanju je kozmetika, u pitanju je forma i u pitanju su stvari. Da li vi zaista mislite da u ovoj državi postoje slobodni i fair izbori u situaciji kada se pregovara o tome šta će se staviti na web sajt REM-a ili na web sajt, ne znam, nadzornog odbora u Skupštini Srbije, koji su inače stavljeni svi ljudi bliski režimu, kao i u REM. Da li vi mislite da mi u situaciji dok ljude hapse jer otkrivaju njihov lopovluk ili ljudi ostaju bez posla u naprednjačkoj Srbiji zato što su usudili da misle drugačije, da mi treba da raspravljamo o tome da li ćemo obučiti dodatne operativce u biračkim odborima, kako će da se informišu i da li će to ići preko web sajta ili će ići na neki drugi način. Ja bih rekao da dugo nisam video bolji primer kozmetike. Ali dugo nisam video nešto ovako. Ili ono narodno, znate, selo gori. Tako da, to otprilike meni tako izgleda. Naravno, poštujući svačiji trud, napore i želju da se stvari u Srbiji promene, mi to podržavamo, kao što znate, ali mi hoćemo da, da promenimo sistem i da se suočimo sa pravim problemom, a ne sa perifernim stvarima i tehnikama.